Gde ste ekipo, vaš čovjek Džoto ovdje sa novim videom na Džoto Freestyle kanalu, sa videom koji ste već dugo dugo tražili, a to je moj nastup u emisiji Ja imam talent. Vidim da mi po komentarima pišete prijavi se za Ja imam talent, prijavi se za super talent. E pa ljudi, ja sam u ovoj emisiji bio već dva puta, ovo je prvi moj nastup iz 2012. godine, drugi nastup je bio ove prošle 2017. godine i u prvom i u drugom pojavljivanju stigao sam do polufinala. Tako da ćete sada moći da vidite kako izgledao taj moj nastup iz 2012. godine, kako sam ja izgledao 2012. godine. Morat ću da seckam ovaj video, malo ćete se smoriti, ali jedino tako mogu da uradim kako ne bih dobio strajk. Barem se nadam da neću dobiti strajk. I da, evo već sada možete da vidite koliko mlađe izgledam, kako izgledam bez brkova, bez brade i sa jedno 10 kg manje. Ja sam Nikola Milošević iz Smedereva, imam 17 godina i bavim se freestyle futbolom. Ja sam Nikola Milošević iz Smedereva, imam 17 godina i bavim se freestyle futbolom. Koliko sam ja bio uplašen tada pred kamerom i onda niste uopšte prirodni sa kamerom, jedva čekate samo da završite svoj deo i da odete. A danas sam u fazonu, jel mogu ja da dam intervju, jel mogu ja? Sve se to menja ako ste uplašeni pred kamerom, samo jednostavno treba da se naviknete na to i da, onda više nećete imati taj strah. Ti navijaš za Partizan ili Zvezdu? Partizan. Možeš slobodno da napustiš moj backstage. Vidim da mi i po komentarima stalno pitate za koga navijam, da li za Partizan ili Zvezdu. Trenutno sam neutralan, ne navijam ni za Partizan, ni za Zvezdu, ali pre 5 godina sam navijao za Partizan. Bio mi je gotivniji, bili su mi gotivniji igrači koji su tada igrali u Partizanu, ali pošto se sada sve to promenilo, trenutno sam neutralan. E da, ako ste bili na audicijama za Ja imam talent ili bilo šta drugo takvog tipa, znate da se mnogo dugo čeka. Čekao bukvalno jedno 7 sati da dođem na red, bio toliko smoren da sam jedva čekao da izađem na scenu samo da završim to i odem kući. Ja sam Nikola Milošević, imam 17 godina i iz Smedereva sam i bavim se freestyle futbolom. U fazonu su freestyle šta? Sometimes I get a good feeling, yeah. Vi kad gledate ovo, možda će vam biti wow, vidiš šta ume da uradi sa loptom, ali ovo je bio moj početak, tad sam se freestyle bavio tek godinu dana i pokreti mi uopšte nisu bili toliko prirodni i toliko lepi za oko, da to kažemo tako. Sad ćete moći da vidite, vidite kako su mi ruke, kako se pomeram. U to vreme je baš malo ljudi znalo šta je freestyle futbol, uopšte nije bio toliko popularan na internetu kao što je danas. I onda je ljudima bilo fascinantno kao, konačno neko ko ne peva, ko ne svira, nego radi nešto sa loptom. Wow. Da sada da biste impresionirali žiri, treba da znate barem malo više. A to što su mi pocepane patike dole, to ništa. Došao Džota na talenat sa pocepanim patikama. Gledajte ovo. Bravo! Bravo! Koja je ova reakcija, Nataša? Okej, dobro. Gledajte koliko je brutalno ovo mjesto gdje su se radile audicije. Ovo je Narodno pozorište u Beogradu. I gledajte koliko je dobro. Bukvalno da se danas održava audicija na ovom mjestu, ja bih izvadio telefon i uradio selfie. Jer pogledajte ovo iza, još je publika tu, ovi reflektori sa strane bombona. Kad smo kod fotki, imam neke dobre fotke na Instagramu, tako da bacite pogled. Au, ovo je bilo i više od 10 ATV-a, koliko vidite. Jao, kakvi su ludaci, o, gledajte ovo, šta rade. Ovo je Tasovac u fazonu, šta rade brovi u backstage-u? Idemo dalje, da, vidite i ovako kad sedim koliko se to razlikuje od tog položaja koje ja danas radim. Isto da znate da se taj stil nadograđuje vremenom i da će vremenom sve izgledati mnogo lepše. Opa, evo je tranzicija u sit, inače ovo je stvarno laka tranzicija, to ću da vas naučim u nekom od tutoriala. Da, evo sad ste mogli da vidite koliko su meni patike pocepane dole. Nisam ni vidio da je njima lopta ispala i prošla pored mene. HTV, HTV, ATV, HTV, ATV, HTV, ATV. Nije mi uspeo ovaj posljednji HTV, ali nije bila loša kombinacija, obzirom da je to bilo tek nakon godinu dana vežbanja i ovdje pred žirijem uživo, što uopšte nije lako kad imate tremu. I evo ga, karusel.
Da, ovo uvek kad uradimo ovaj trik, ljudi počinju da vrište. Uopšte nije toliko težak trik. Naučit ću vas da uradite i to u nekom od tutoriala. To bukvalno mogu da urade i devojčice, koliko je prost trik. I evo ga, finger spin. Sad će hejteri u fazonu, Đota, što vrtiš na prstu kad si ti fudbaler? Ne. U freestylu možete da koristite i ruke, čisto da znate. I za kraj sam onako sačuvao neki malo teži trik koji sam pokušao da uradim. Neuspešno, a to je ovaj Magellan. I publika i žiri bili su u fazonu, bravo majstore, a ja... Nje, nije bilo nešto. Da. Nemojte da me terate da skidam brkove i bradu, jer vidite vi kako ja izgledam bez toga. Izgledam... 7 godina mlađi, 7. Jedina dobra stvar kad izgledate mlađe je to što možete da se švercujete u gradskom prevozu. Kad vam dođe kontrola i pita vas, alo dečko, imaš kartu, ti kažeš, maloletan, 16 godina. Vi ako već niste deo ekipe, bum! Razvalite to subscribe dugme, uključite notifikacije, ne propustite i ostale klipove, a mi se vidimo sutra sa novim videom. Do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!